da sam da te skovrče žele. Znaš šta znači boks u glavu? To čiče isto kradom bio od mene. Kod voga Mileta boksera, on bio trener. A stanovali smo tamo, a tam se treniralo preko puta naše zgrade. I ja vidim odmah, idem ja, gledam ovamo, ima neki, nešto igraju, mislim istima. Ma, ulazi on ja ovako, ne poznaje se ništa od mene, moje oko ne prevari. Ili, šta ti radiš tamo? Ništa gledam. Gledaš? A ne treniraš boks? A jo, ko ti rekao? Pitam te li ne treniraš boks? Pa malo sam počeo, nećeš ni malo, pa dobro. No se zvuko, tišo ponovo. Ja ti se dignem i otidem tamo. Dobar dan, dobar dan. Mile, dođu vam. Ti si trener, ja. Da ga nisi primio slučajno. Pa kaže, mislim, kaže, komšinice da vi znate. On rekao da znate. Ja ne znam i ne dozvoljavam. U redu. I prekinem je to. Nemoj si, neka te moli baba. To one trči do potok. Trči, ustaneš ujutru, sine, poslušaj. Kad ustaneš, moraš ujutru, kad ti ustaneš. Moraš i trčiš ne znam koliko. Ali ono, znaš kako se trči srednje. Pored belica, očišćena belica, gordo kelj, ona i trčiš, vratiš se do ovo, imaš kondiciju. Svako jutro, svako večer, poslušaj babu, trči, trči, trči. Ako se ti ne oporaviš da budeš, da imaš snagu, da imaš moć, tu mi se poseri. Pa ja kad pogledam čoveka, pa još sine mi mozak radi, znaš kako? Kao singelica. Ne mogu da pričam lepo na zubi, kad stavim zubi, ne mogu da stavim ništa u samuka, ne mnogo zubi. Ne mogu nikako da ga podnesem. I poslušaj, babu. Trening, trčanje. Za tebi je oporavak trčanje, dok ne završiš školu i da gledamo da se zaposliš. Ljubite, baba. Pa znam, ali boks je lep sport. Nije, sine, živ mi ti. Kad ti baba moli kakvi pogled... Pa stani pored, pored televizor kad je boks, ovi kad treniraju, ovi. No i treniraju kad boksuju. Pa pogledaj, sine, šta se radi. Pa pogledaj na bijegu mrežu, sine, pa bije ko tuđeg. I na kraj se zagrle. Ma serbi su vaše grlenje kad ti meni ubijaš ko nikoga. Ma on ti ne žali te koje jači od tebe. Nije jači nego spremni. Ma on te ti ne žali. On gleda da to bori dole, da padneš. I on je pobednik gore, ruku dobiva za to. Poslušaj babu tvoju. Boksuj uno dole, idi boksuj ima. Ali trčanje. Poslušaj me, trčanje, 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 možda je trčiš ne znam koliko, ono umereno, kas, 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 sreden korak, do kraj gore, vratiš se do ovde ili do kako osetiš da možeš prvi put. Drugi put ješ više, treći put će da imaš, tu se men poseri, prvi put će se zamoriš, drugi put će odmah, metar, dva više da ideš. Treći put sve više i dobiješ snagu. Poslušaj tvoju babu, molite Boga baba. Ja sam već upisao tamo. Ako si upisao, ispiši se. Koliko si dao pare? Nema tu pare, to je besplatno. E, ispiši. Utini, posmatraj. Posmatraj, vidi. I stani i posmatraj, kad ja danas ne treniram, hoću da posmatram. I posmatraj pa će da vidiš šta se radi. Moj sine da te zašuntave. Nemoj sine bude šuntav kad si lepko slika tu na kaze. Sine imaš i što kaže snagu lepu i glavu lepu i oči lepi i nos lepi i sve živo. I diješ da te u na kaze tam da bude šuntav. Nemoj sine molite ba, poslušaj me. Odi, vidi, pa treba da prvi put, kaže, ja sad sam došla, ali hoću da pogledam, da posmatram. Da sam razgranišiće da vidiš.
I onda kaže svaka čas. Ja vas pozdravljam, nije ovo za mene. Tu nema sramota, sine. Gledaj svi od njih, sine, šuntavi. Pa svi od njih piju drogu, sine, da bi izdržali ono da, udaranje. Pa li ti to treba? Ne. Ja mislim da ti to nije neophodno.